Zdravo, deco! Ja se zovem Neda i ispričat ću vam priču Zaleđeno kraljevstvo. Nekada davno, u jednom divnom kraljevstvu Arendel, živeo je kralj sa svojom kraljicom i dve ćerke. Elza i Ana su bile njegove ćerke. Starija Elza imala neverovatnu magiju, mogla je da stvara pahuljice i led kad god je htela. Ana je znala za tu magiju i obožavala je da se igra sa njom. Jedno veče Ana je nagovorila Elzu da idu u veliku dvoranu i da se igraju. Elza je tada stvorila puno pahuljica i tako je nastao jedan Sneško. A onda je velika dvorana pretvorena u ledenu dvoranu i njih dve su se klizale. Međutim, Elza je pala i magijom je dotakla Anu po glavi. Ana je pala na pod, krenula je da drhti i nije se osjećala dobro. Pojavio je se jedan beli pramen u kosi. Elza je bila jako uplašena, otrčala je po svoje roditelje. Kralj je znao šta treba da radi. Odveo je Anu kod trolova u šumu. Najstariji i najmudriji trol je skinuo magiju sa Ane i obrisao joj sećanje na magiju koju Elza ima. A kralju i kraljici je rekao: ja vam savetujem da budete mudri i da učite svakodnevno o njenoj magiji, zato što će ona da raste kako i Elza bude rasla. Kada su se vratili u kraljevstvo, kralj je zatvorio vrata dvorca za sve. Elza se zatvorila u svoju sobu, bojala se jer ne zna da kontroliše svoju magiju, da će da naudi svoje sestri. Ana nije znala šta se dešava, pošto joj je bilo i izbrisano sećanje na magiju. Nije mogla da zna zašto Elza neće da se druži sa njom. Bila je jako tužna. Posle nekog vremena njihovi roditelji su morali na put brodom. Doživeli su brodolom i poginuli su. Sestre su se još više udaljile. Tako je vreme prolazilo, a Elza je bila sama u svojoj sobi, a Ana je bila po celom dvorcu, nije znala šta da radi. Bilo je užasno dosadno. Međutim, približavao se dan Elzinog krunisanja. Ana je znala da će to da bude jako zabavno, da će da upozna puno ljudi, a Elza je bila uplašena. Nije želela da svi saznaju za njenu magiju. A onda, kada je došao dan krunisanja, sve je predivno prošlo. Bilo je puno ljudi, došao je i kralj iz drugog kraljevstva sa svojim sinovima. Ana je upoznala mnogo ljudi, a onda je upoznala i princa Hansa. On joj se jako dopao, a i ona njemu. Proveli su celo veče zajedno. I na kraju je Hans nju pitao da li želi da se uda za njega. A ona je pristala. Odvela ga je kod Elze, a Elza se sa tim nije složila. Njih dve su se posvađale. Ana je uhvatila Elzu za ruku i kako je skinula rukavicu, tako se pojavila Elzina magija. Kako je bilo leto, jednom su se svuda pojavile pahuljice i led. Svi su bili u čudu. Kako sada sneg i led kada je leto? Elza je bila jako uplašena. Nije znala kako će ljudi reagovati na njenu magiju i pobegla je. Trčala je od straha, je pravila snježnu oluju za sobom i toga nije bila svesna. Kada je stigla do Severne planine, tamo je zastala i znala da je dovoljno daleko da može da svoju magiju pusti. Napravila je veliki dvorac od leda i jednog Sneška Belića, Olafa. A šta se dešavalo u Arendelu? Ana nije mogla da se pomiri sa ovim da njena sestra neće biti tu. Krenula je za njom, ali prije nego što je otišla je Hansu rekla da on ostane i da čuva kraljevstvo. Ona je na konju jahala kroz snažnu zimu, kroz sneg i mećavu. Kada se već jako umorila, bila je gladna i žedna, više nije mogla i ugledala je jednu kolibu. Sišla je sa konja, ušla u kolibu i naručila piće. A tamo je bio i Kristof, prodavač leda, koji je bio jako besan zato što nije mogao da nastavi svoj posao zbog ove mećave. Rekao je Ani da je to sve sa one Severne planine, a Ana je povezala sa njenom sestrom, pa to je Elza. Zamolila ga je da joj pokaže gde je ta Severna planina, ali on ni pošto nije to hteo. On ima saonice, ali neće. Kad ne može da radi, kako misli ona da stigne do te planine onda? Međutim, Ana je bila jako uporna i svojom ljubkošću je uspela da ga nagovori.
Sutradan su krenuli zajedno, on sa svojim saunicama i sa Irvasom Svenom i ona na konju. Međutim, kako je Mećava bila snažna, oni nisu videli da prolazi ispod jednog dela gde bi mogao sneg da padne na njih i to se i desilo. Velika lavina snega ih je zatrpala. Uspeli su da se izvuku Kristof, Ana i Sven, ali konja nigde nije bilo, saunica nigde nije bilo. Nastavili su tako njih troje sami. Pričali su o tome kako ne znaju uopšte sad na koju stranu da idu, put je totalno nevidljiv, ne mogu da se orijentišu, a ne može ni da se seti Kristof tačno gde je Severna planina. Tada su čuli jedan glas. Ali sve belo, ne bi bilo loše da ima barem malo bolje. To je bio jedan Sneško Belić. Da, to je bio Olaf koga je Elza napravila. On im je sve ispričao. Bio je jako duhovit i vrlo naivan. Ali zato je znao kako da ih odvede do Elze. Oni su se oduševili i krenuli za njim. Kada su stigli do Snežne planine, iz dvorca je izašla Elza. Ana je krenula prema njoj da je ubeđuje da se vrati u kraljevstvo, ali Elza je bila uplašena da će da joj naudi. I od straha je napravila jednog velikog, ogromnog Sneška Belića. A Anu je potrefila sa svojom magijom slučajno u srce. Taj Sneško Belić je krenuo da ih juri. A Ana je zajedno sa Kristofom bežala i osetila da je sve lošije, da joj je jako hladno. Kristof je video taj beli pramen i znao je da treba da je odvede kod svojih prijatelja trolova. Trolovi, kad su videli da joj je pogođeno srce, nisu mogli ništa da urade. Rekli su, tu samo magija prave ljubavi može da pomogne. Tada se Kristof setio, pa da, moram da te odvedem kod Hansa, idemo brzo u dvorac. A šta se desilo sa Hansom? Hans je video da u dvorac dolazi Anin konj. Kako je sam konj stigao? Poveo je vojsku i krenuo u potragu za Anom. Međutim, umesto Ane, on je naišao na Elzu. Elza je od straha krenula da se brani protiv njih, celu Mećavu je poslala na njih. Međutim, jedan od vojnika je video da je tu snežna lavina iznad nje i pustio je na nju. Tako je Elza ostala zatrpana. Oni su je odveli u dvorac i stavili u tamnicu. Kada je Kristof došao, rekao je svima u kraljevstvu da odvedu Anu do Hansa i da je to jako hitno i da on mora da je poljubi da bi njoj bilo bolje. Kada su Anu doveli Hansu, on nije hteo da je poljubi, zato što je nije voleo. On je hteo nju da oženi zato što mu je trebalo kraljevstvo. Rekao je, ja sam 13. sin, kada bi ja došao na red da budem kralj? Nikad. Pa bolje mi je ovde u Arendelu, vidi kako je lepo sve, ja ću ovde da budem kralj. Ne treba mi Ana. A samo da znaš, tvoja sestra je dole u tamnici i nikada je neću pustiti. Ja ću biti kralj, ha, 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 ha. Ostavio je Anu u ledenoj sobi sa otvorenim prozorom i sa ugašenim kaminom. Na Aninu sreću stigao je Olaf, ugasio je kamin i ugreo Anu. I rekao joj je da treba da krenu, da nađu Kristofa, zato što je on čuo kako Kristof priča sa njegovim drugarom Irvasom Svenom, da se on zaljubio u Anu. I da moraju da odu tamo i da je poljubi Kristof. A šta se desilo sa Hansom? Hans je sišao dole da kaže svima u kraljevstvu da je Ana preminula i da je Elza kriva za to, da je ona zbog toga u tamnici, a da će on da bude kralj. Sišao je dole kod Elze da joj to saopšti, međutim nije je našao u tamnici. Ona je pobegla. On je krenuo za njom. Trčao je sa nožem u ruci. Ana je to videla. Skočila je ispred Elze i zaledila se. A nož koji je bio namenjen Elzi je samo popucao kada je došao u dodir sa ledom na Aninom telu. Elza je potrčala do svoje sestre, zagrlila je jako i od magije odjednom je Ana počela da se topi. Izgovorila je Elzino ime, a Olaf je u čudu gledao sve to i rekao je, pa da, to je prava ljubav, sestrinska ljubav. Svi su bili jako srećni zato što Ana bila dobro,
i magija je prošla. Elza je shvatila da svoju magiju može da kontroliše sa ljubavlju. Tako je otopila sneg iz celog Arendela i kako je nastalo leto, Olaf je bio u problemu. Počeo je da se topi. A Elza mu je napravila jedan oblačić iznad glave koji će da ga štiti od sunca i večno će da ima taj oblačić sa snegom iznad glave. A Kristof je prišao Ani i poljubio je. A šta se desilo sa Hansom? Hansu su odmah naredili da se vrati u svoje kraljevstvo, a Elza je javila njegovom ocu šta je uradio i on je bio u kazni i nije mogao da bude kralj više nikad. Imao je još manje šanse nego do tada. Elza je napravila veliko klizalište u Arendelu, u dvorcu. Ana joj je to zamolila i otvorila je vrata dvorca za sve i rekla je više ih nikada neće zatvarati. Tako je Elzina magija samo zimi bila divna kada je stvarala puno pahuljica i led. A leti više nije bilo leda ni snega. Svi su živeli srećno. Ovo je bila priča o neustrašivosti i o predivnoj i iskrenoj sestrinskoj ljubavi koja je jača od svega. Vidimo se sledeći put kada ću vam pričati neku drugu priču. Ćao!